Evo ljudi, ja sam se sjetio, imam još jednu tablu, sad ćemo to da prepakujemo, odmah, brzinski. Imamo tu zvučnjak, zaboravio sam potpuno da imam ja još jednu tablu od 1.5.0 i tako da nećemo ništa improvizovati, već ćemo staviti fini original zvučnik, to će baš imati u sranje. Potpuno sam zaboravio. Žena me posjetila, jesam. Rekla da imam još jednu tablu. Će vidimo da će radi. Da, mislim da je ovo original. Original je, potpuno. Znači, potpuno, to je to. To je to. Evo, evo ljudi, i ovaj ispravan. Evo, pogledajte koliko je ovaj požutio tu, a ovaj ispravan. Ćemo ga staviti, znači, odmah. Eto. I bez mnogo muke. Originale. Samo originale. Nema letovanja, nema ništa. Čekaj. Evo je ta tabla. Da li se vidi? Daj mi samo ono što čiste djeca na očar, o? Ono što čiste naočare, djeca. Još mi treba, ej. Ima neka krpa, vidiš da ovo izbači ovu prašinu iz ovog displeja, čim? Evo ti. Da. Da onaj sprej, o? Daj tati sprej, ne.
Ajmo, 260. Idi na 6000, dobar taj. Na 180. Ti idi na full. I ti idi 130. Sve je u full i ti idi na 16. Znači tako da je sve u full. Kakav je bio, majko mi. Sad je top. Treći 2005. Ne? Treći drugi 2005. Koliko je sati? Možemo da prepakujemo. Ove stavimo tu. Kao okvir.
E vidite, one su kao sijaju, sad će to napraviti. Ovo malo teži, ne vesi. To nećemo raditi nekakve. Nekakve ovo je. Kako da se očisti ovo fino. Donesi mi još ovi za naočare, molim te. Maso.